Sutra u 20 časova u hit seriji Elif. Kako bi zaštitila Selima od Arzuinih zamki, Gonga kreće u akciju. Okreće se protiv Arzu i nagovara Vejsela da joj pomogne. Melek je sretna jer je ponovo sa Elif i ispunjava joj svaku želju. Murat, Vejsel i Erkut dolaze kod Melek želeći joj dobrodošlicu, a svaki od njih ima neki svoj plan. Srećom, dolazi Selim i ne dozvoljava da je uznemirava. Ne bi mogla prisni kontakt.